Ja sam zaista nisam gledala reality, jer znate gde sam bila i iz tog razloga sam rekla, jel si ti Anđelova devojka? Mislivši ništa loše, nisam mislila kada sam pitala drugu devojku, nisam šala nju da podcenim, međutim, devojka je toliko prepotentna i uzdignuta, šta? Kao, ja sam ta devojka, ono po pogledu vidiš i po gestikulacijama da... Ali dobro, možda je to prvi utisak. Ne želim, kao što rekoh malo čas, da sudim na prvi... na prvo viđenje, ali vremenom o tom potom ću videti ko je kakav, upoznaću ih. Tek sam stigla. To sam primetio da si tek stigla, zato sam te i pozvao da se upoznamo.